I čao svima, ovo je moj deda. Sad će da se predstavi. Ja sam Miodrag Martać, fudbalski trener. I sad ćemo malo da se družimo, upoznaćemo vas sa njim i ajmo sad da malo da pričamo. Ovo je moj deda, sad ću nešto da kažem. Evo, to je moj unuk, koji je inače fudbaler Čukaričkog Sebanovog brda. Prošle nedelje imao jedan mnogo jak turnir u Raški. Bilo je mnogo dobrih ekipa iz Bugarske, Grčke, iz cele Srbije. Filip je odigrao fenomenalno i na kraju je proglašen za najboljeg igrača. Da, bili smo prvi, nismo primili ni jedan gol. I malo kratak ovaj video, izvinite. Ali javit ćemo se sljedećom prilikom. Da, važi, čao!